Ponosim se što dolazim iz Republike Srpske i što mogu da dignem tri prsta i što znam da nikoga ovde ne vrijeđam. Iz one Republike Srpske koje nam najteže dolazi kad nam neko iz Beograda kaže nešto ružno. Nismo mi avanturisti. Mi smo bolji dio srpskog naroda. Borimo se da opstanemo. Volimo Republiku Srpsku. Ko što volimo i Srbiju. Volimo i želimo da živimo sa svim drugima. Hoćemo da bez stida i okolišenja kad se ide u Bosnu, da se ide preko Banja Luke. Jer preko Banja Luke možemo da pošaljemo poruku. Lako je ovde sa Rasimom. I ja bi lako u Bosni da imam Rasima. Jevoli, te Rasi!